nastavljamo da govorimo o džezu, odnosno o džez festivalu. Govorimo sa ljudima koji zaista znaju šta rade, dugo su u tome i negde iz njihove vizure ćemo da saznamo zapravo kako džez festival treba da izgleda, kako će to biti ove godine, koja je kritična za sve festivale, to smo već, mislim, u više navrata ko zna koliko puta rekli. Tako da priču nastavljamo o džezu, pričat ćemo i o deci i o školi, u stvari već ćete vidjeti. Jesu naša deca nekoliko puta učestvovala na otvaranju džez festivala i to smo sve radili, znači sva deca su učestvovala. Radili smo na popularizaciji kvalitetne muzike i program nije bio tako loš, ali nije bio vrhunski, s obzirom su sva deca učestvovala. A što se tiče te ekipe, naše, da kažem, ekipe, mi smo samo prošle godine organizovali taj festival i tu sam u principu ja najmanje zaslužan. Jer sam tu, smo u principu, na moj predlog, tu su bili još trojica ljudi, pre svega, da pomenem našeg slikara Pešića, koji je vrhunski poznavalac džeza i veliki kreativac, a onda naš umetnički direktor je bio Milan Nedeljković, koji je dirigent u pozorištu na Terazijama i veliki poznavalac džez muzike, što se same muzike tiče, znači i harmonija i svih ostalih elemenata ritmova i svih ostalih elemenata muzike. I tu smo još pozvali isto našeg sugrađanina Ivana Teofilovića Čiversa, koji svira tu muziku i koji je gostovao na džez festivalima na svim kontinentima osim Australije i Afrike. Tako da je to odabrana ekipa koja je jedna, da kažem, multidisciplinarna ekipa koja ima razna iskustva tu i onda smo, eto tako, jedina moja zasluga je ta što sam njih izabrao i što su oni, eto, umeju to da rade. Po vama, kako džez festival treba da izgleda u godinama koje dolaze i da li ovo je sad prelomni moment da se malo više razmišlja o tome? Pa pazite, ovo je prelomni moment da se razmišlja o svemu i da se priprema za to što će doći, mada i ne znamo šta će baš doći, ali biti spreman, to je sve, to je Šekspirov lik rekao, tako da se i mi pokušamo da držimo te devize. Džez festival treba da ostane džez festival, znači treba da ostane umetnički festival, kao jedan od retkih umetničkih festivala u gradu Valjevu, ali sigurno najznačajniji umetnički festival. Ako se već tako zove, onda na njemu treba da se svira džez. Mislim da estradizacija festivala ne bi smela nikako da se dopusti, ali zato popularizacija mora da se radi maksimalno, a popularizacija podrazumeva i edukaciju publike, posebno mlade publike. To je ono zbog čega smo mi to sve i radili i to smo i planirali da se proširi kako bi se ta muzika, džezska, umetnička muzika približila što većem broju publike. Jer zadatak festivala ne treba da bude, aha, sad dovodimo neke poznate ličnosti ili poznate pevače koje već svi svugde slušamo i čujemo. Zadatak jednog umetničkog festivala treba da bude i otvaranje vidika publici i pokazivanje da postoji još neka muzika koje oni ne mogu da čuju, a tako često preko naših medija, ali i muzika koja malo sve više u svetu sve više i više počinje ponovo da se zahuktava, jer i celom svetu malo dojadilo vašara i jeftine zabave, tako da ljudi počinju malo da se okreću i tim i pravim vrednostima. Pa evo vidite i ovo naš popularni pevač Željko Joksimović, njegov poslednji projekat je bio u stvari revijalni jedan nadžezirani program, znači program popularne muzike u džez aranžmanima. Samim tim se na to i nastavlja moje pitanje. Koliko je teško danas organizatorima da prosto negde ne flertuju sa publikom u tom smislu i da ne odu u tu krajnost, da tako kažem, da se očuva prosto to što džez izvorno jeste, a ne da se ode u ono što svaki festival na kraju završi?
Pa... Komercijalu, da tako. Pa jeste, to je najlakši zadatak. Znači, najlakše je dovesti nekog poznatog, znači, onda će publika, naravno, oni su svi lepak za publiku, publika će tu da dođe, ali to nas sve svodi na ovo društvo koje očigledno polako kreće da zalazi, to je ovo konzumersko društvo, koje sigurno nije bilo uspešno čim se sve ovo dešava po svetu što se dešava. Znači, mi ne treba da pravimo, ni ovaj festival, mislim, ni svi ostali festivali, ne treba da potpadnu po taj uticaj, nego pre svega da treba da imaju, eto, taj edukativni uticaj. S tim što, znači, možete vi izabrati džez muziku koja jako lako komunicira sa, mnogo lakše komunicira sa publikom, a koja je kvalitetna, a možete da izaberete onu hermetičku muziku koju će samo jako mali broj, u stvari vrlo mali broj sladokusaca razumeti. Tako da vi tu imate tog prostora da i takve stvari radite. Jer mi smo sada na prošlom festivalu su iskustva bila da smo sve te volontere iz gimnazije i sa fakulteta, mislim, Singidunum, koje smo tu doveli, znači njima se jako tu svidelo. Oni nisu ni slušali tu muziku. Treći program, nažalost, radio TV Beograda se jako slabo gleda. A na svim ostalim programima ne možete to da nađete. Osim neko ko ciljano to traži. A kad bi sada samo se puštala ova džez muzika, pa bi imali 70% ljudi koji bi volili tu muziku. Tako da je poenta u tome, znači da se radi poenta od celog festivala u tome, nije samo ono što ćete prikazati kao program, nego poenta bi trebalo bude ono što se radi tokom cele godine. Tokom cele godine bi trebalo da se radi na tome, da se radi, da se populariše taj festival, da se imaju razni programi od edukativni za mlade ljude, pa do ponekih programa za starije. Samo za to treba se napraviti uslovi. Znate šta je bilo prošli put i da je to bila, da je festival trebao i da se ukine, pa je onda nastala i mala revolucija čitava vezano za to. Da li je to sada zbog samog muzike, zbog festivala ili zbog politike, to nas kao savjet uopšte ne interesuje. Nas jedno što interesuje, to je festival. E sada, u ovakvoj organizaciji našoj, to uvek postoji problemi i ono kad sam rekao treba se rade cijele godine, onda ne bi smeo savjet da se drži u neizvesnosti, šta će biti, da li će biti, kako će biti, ko će biti. Znači, vrlo je važno da se napravi jedna strategija. Znači, mi smo i napravili predlog te strategije koja bi trebalo da ode na neku malu raspravu, da se uključi malo veći broj ljudi u to, pa da daju svoje predloge i da se napravi konačna jedna strategija sa sve visijom, misijom, vrednostima koji festival treba se drži i da svako ko sledeći put dođe, da ne može od toga tako lako da odstupi. Tako da je to ono što je važno da se napravi. A i mi smo isto kao taj savjet koji je prošli put, prve godine, radio taj festival, mi smo otišli i kod Jovana Maljokovića po amanet, da kažem, znači jesmo želeli da nastavimo da bude ono, da bude, da, znači da se na tom festivalu čuje i svira džez muzika. Znači, svugde ima propusta, nije, i on je kao snimač, znači i oni kao osnivači, jedini on živ od njih, to oni su mogli isto i da privatizuju taj festival i da ostaje sebi. Međutim, oni su taj festival poklonili gradu i niko nema pravo da taj festival uzme od grada. Znači, jedino ako on sad jedini kao živ, to kaže, ja sad može, pa ga uzmite. Ali u principu ja mislim da to treba, jer ne treba sve da se privatizuje. Znači, takve i institucije i manifestacije koje su od opšte društvena značaja treba da ostanu po meni gradske ili državne, a da postoje ljudi, a pogotovo entuzijasti, ako ima takvih, mi mislimo da mi jesmo takvi, jer prosto mi nemamo nikakvog drugog interesa tu, osim toga da taj festival pokušamo da podignemo i da taj festival bude prepoznat ne samo i u Srbiji, nego i u regionu, a i šir. Kada hoćemo nešto da stavimo, tako kažemo, highlight ili fokus, veliku ulogu imamo i mi mediji, ali tekako, ono što ti sami rekli, škole, koliko sad muzička škola može da ima uticaj na... Vi ste verovatno i razgovarali sa tim. Pa mi, ja smo tu razgovarali i tu je, i muzička škola ima i otvoren džez odsek,
Samo to praktično treba taj odsek pokrenuti. Ono što smo mi tu i stavili u tu neke ciljeve, strateške ciljeve festivala je to da se pomogne otvaranje tog džez odseka i tu su spremni da urade, evo recimo i Fredi Stanisavljević koji je lider Big Benda i mnogi muzičari su spremni stvarno tu da pomognu oko toga jer je, džez muzičari su muzičari koji mogu da sviraju sve. Znači oni mogu da sviraju i klasiku i narodnjake i ovaj turbo i ne znam nija sve koje, sve vrste muzike, ali dok ovi drugi baš ne mogu da sviraju džez. Znači vrlo jedna složena muzika koja bi, i što se muzičke škole tiče, znači ako neko upiše taj odsek, onda bi on mogao stvarno da nastavi svoju karijeru, da svira šta god hoćeš. A bio bi mnogo spremniji da se uključi, eto da kažem, u društvo i da obezbedi svoju egzistenciju i karijeru svirajući muziku. Šta se dešava u ovoj godini na kraju? Pa u ovoj godini mi pravimo, znači, on potpuno jedan online festival. To festival će biti sastavljen od nekoliko emisija, vidjet ćete, još se radimo, spremamo se da izrealizujemo taj program. Nećemo praviti bukvalno one online koncerte gde bendovi sviraju prema publici, odnosno ne prema publici, nego prema praznoj sali, što pravi neugodnu situaciju, pre svega za te muzičare koji to rade, nego ćemo pokušati to napravimo u formi emisija koje će eto, imati te neke male razgovore i najave, upoznavanje malo sa izvođačima i davati odgovore na sva ova pitanja koje ste i vi postavili. Znači, to je cilj da se već kreću, da se uključuju ljudi u to. Tako da, eto, nadam se da ćemo uspeti da tu napravimo nešto i da malo pomerimo, eto, taj modus održavanja jazz festivala online i u ovoj sezoni ovakva kakva jeste. Mislim da ćemo uspeti da to napravimo da bude malo interesantnije i zanimljivije za publiku. Svi mi koji radimo za kulturu i u kulturi, mi se borimo koliko god možemo da pomognemo da baš ne dođemo na dno. Jer ako dođemo na dno, onda je teško da isplivamo. To se odnosi na sve segmente društva. Ja moram ovo da kažem, jer vi ste me lepo pitali, ja vam lepo odgovaram. A što se tiče nas, Valjevaca, mi se stvarno trudimo svi da eto, koliko toliko možemo da doprinesemo da ipak neki vid kulture živi. Džez muzika je u Valjevu uvek bila omiljena. Ako počnemo od onih dana kad je bilo ona rupe na Studentu čuvena, to se neki sećaju, neki ne sećaju, pa sve od Sjepka Guta, Miše Blama i svih serije jednih velikana koji su u Valjevu bili. Mogu da kažem da je juče bio jedan program koji se verovatno nije desio, pa mogu da kažem, ajde, zadnjih 20 godina. To je bio Vulkan. I to je bila ta generacija o kojoj ja stalno pričam, ta mlada, nova, to nisu đaci, to su sve ljudi koji su ozbiljni sad muzičari, koji stupaju, znači, na scenu i zauzimaju taj prostor, onaj centralni, najvažniji. I kažem, to me raduje što je došlo vreme da ti muzičari su se vratili, znači, u Srbiju, oni su bili neko u Njujorku, neko u Gracu, neko u raznim zemljama da imaju, sad mnogo ima džez akademija, svi su oni profesori, svi su oni doktori, ali u džez muzici to nije mnogo važno, važno je samo ovo, i ljubav za tu muziku. Eto, a juče sam nekako uživao što je veče bilo tri benda, ne zna se ko je bolji od kog, i posjetilo me na slavne dana Valjevskih festivala, kad je jam session, jedva smo zaustavili muzičare u 4 sata ujutru. Znači, tri neverovatna benda, svi su talentovani i kažem, to je veče bilo, ali nažalost, sinoć je bilo toliko malo publike. Znači, najbolje veče, najbolje ikad kad se sviralo u Valjevo i najmanje ikad publike koje je bilo. Tako da smo eto doživjeli i taj rekord, ali nema veze, sve to ide lepo. Evo, večeras je Kubizmo, Valjevci vole Kubizmo, oni su treći put ovde. Jedinu stvar koju sam se trudio da imamo, evo, na primjer, u četvrtak je predivna saksofonista Jasna bila iz Subotice,
pa smo imali Beograđane, pa imamo iz Ljubljane, pa imamo iz Zagreba, pa imamo iz Kosovske Mitrovice, pa imamo iz Niša. Ovdje se računa, jer kad smo osnivali festival, rekli smo da je to domaći, ne internacionalni, domaći, gde se predstavljaju najbolji domaći muzičari i nad ovi koji dolaze, znači koji su u nekim školama, znači da im se da šansa, tako da je Valjevo to održalo, ove 32 godine mi smo, tako da, zato pričam o šta se sinoć desilo. Desila se najbolja muzika sa ljudima koji su dolazili ovde kad su bili đaci. I oni su opravdali to, i to su sad profesionalci, opet vraćam na to sinoć uveče. A eto, mogu da kažem, samo je najvažnija u životu borba, da se ne popusti, da, jer ja to znam dobro iz iskustva. Ja 50 godina sviram, ja sam đak Valjevske gimnazije, i to da kažem, i muzika mi je stvarno donela mnogo radosti, ceo svet sam prošao, uživam u Beogradu, Valjevo volim. Gde god idem, ja samo o Valjevu pričam, to ne priča samo ja, nego svi Valjevci, to je naša slaba tačka. I eto, prošao je festival, mislim, normalno moram da kažem da ove godine je bila jedna od najvećih zvezda koja na ovim prostorima peva. Josipa Lisac, to je stvarno događaj za Valjevo i to je super. Mada moram da budem iskren, više bih voleo da ona nastupila na Tešarskim večerima, gde ona i pripada, tako da, eto, to je ta stvar. Sve ostalo je u redu, jer posle srede festival nije morao ni da bude. Ja sam se juče razočarao, baš zbog valjevskih muzičara. Ajde, ako starija publika nije došla. Gde su ti valjevski muzičari da vide najbolje što postoji u Srbiji? Ako u Valjevo na noge dođe Krcko jedan bubnjar, koji je evropski bubnjar, ako u Valjevo dođe Sava Miletić, profesor, koji je fantastičan, ako u Valjevo, da ne nabravam sva ta imena, jer oni su 20-30 ljudi genijalaca. I ako oni dođu u Valjevski dom kulture, a valjevski muzičari ne žele da ih čuju, mislim, stvarno ovde komentar je izlišan, ali ja sam borac, opet kažem, meni je srce puno i obraz ok, jer ja kažem, Jovo, ti si doveo najbolje. Finale ovogodišnjeg džesa proteklo je onako kako bi zapravo trebalo da bude svakog dana manifestacije. Žurka. Pored niza izvođača koji su oplemenili veliku scenu i hol, šlag na torti bio je muzički sastav s juga koji je uveo Valjevce u već predviđen dobar provod. Kubizmo, koji je naknadno izašao na scenu, osim ritma, nije želeo ništa da komentariše, a da budemo iskreni, nisu ni morali, jer ono što nam ova grupa priredi svaki put kada u Valjevo dođe, vredi više od svake reči. Poslušajmo. Nišlije su bile raspoložene da s nama popričaju o festivalu, džezu kao izboru i tome koliko su okupljanja ovog tipa presudna za razvoj ovog žanra. Naši aranžmani su poprilično onako baperski, swingerski, tu ima svirke dosta, tako da ja gledam da što se tiče nekih improvizacija i nekog otvaranja u okvir, u središnjim delovima da budemo slobodni, međutim ponekad ne uspevamo da sound na svakoj kompoziciji prilagodimo prostoru gde se nalazimo. Uspevali smo na momente i to je dobro zazvučalo, ali generalno, šta znam, nadam se da ćemo verovatno u nekoj od narednih godina da budemo još bolji. Zapravo, ja i moj kolega Bojan Bojković smo klavirista, 2008. smo svirali sa našim bendom Plan 9 Sound System, tako da ovo je drugi put, drugi naš nastup na Valjevskom jazz festivalu. I zadovoljni smo, super, sad je bilo bolje.
Ja moram samo da se zahvalim organizatorima ovog festivala, zato što je ovo jedna fantastična stvar za celu našu zemlju, ne samo za grad Valjevo. Velika je stvar organizovati muzičke festivale, džez muzičke festivale, festivale umetničkog karaktera i tipa, ne pre svega zabavljačkog. To mi imamo i u našem gradu, to je nišljivo kod nas, i kompleksnost egzekucije tih festivala je dosta ozbiljan posao, tako da svaka čas gospodinu Maljokoviću, svaka čas Sandri i svima iz organizacije, oni su i tad bili kad smo bili 2008. sad, ja sam oduševljen. Valjevski festival je verovatno najbolji festival u Srbiji, bez lažne skromnosti, znači, tu nema to šta. Što se tiče valjevskih džez muzičara, mislim, to bi verovatno i sam gospodin Maljoković potvrdio, da svi gradovi koji su u okolini Beograda i manje od Beograda gube te muzikante i muzičare i džez muzikante koji idu da žive i sviraju u Beograd, tako da ja mislim da najbolji valjevski muzičari vrlo brzo odu za Beograd. Što se dešava i sa nišlijama, mislim, ili odu u inostranstvo. Evo imamo primer legendarnog Stanleya, koji isto vidim da je tu organizacija, on je baš iz moje ulice, znači komšija moj, tako da je on otišao još pre 20 godina da živi u Beogradu. Mislim, ne mora da znači, evo, mi imamo primer Ejota koji radi u Nišu, imamo, evo, nas u prethodnih nekoliko godina, teško je organizovati ozbiljan jazz sastav i ozbiljnu jazz svirku i snimati albume van Beograda. U Beogradu je jednostavno najveća konkurencija i tu se odvija ozbiljna jazz scena. Ja sam konkretno došao i iz rock'n'rolla i iz džeza, i pre nekoliko godina snimao sam dokumentarni film Ni plaću mi za tamnih noćara o niškoj rock'n'roll sceni, tako da igrom slučaja imam neke specifične stavove vezane za muzičare, su dosta lenji. To nije ništa manje kod džez muzičara, i mislim da imamo problem sa ozbiljnim kontinuitetom u diskografijama, ne samo van Beograda, sam Beograd ima taj problem. Sam Beograd ima problem u tome da s vremena na vreme neko snimi sjajan album, ali mnogo sporo to dođe do slušalaca. Kad sporo dođe do mene, kako li dođe do ostalih? Ili recimo ta neka ekipica beogradska uglavnom koja se skupi, snimi to i to negde po par tih festivala promoviše i onda to zamre. Zato što jednostavno su navikli da sviraju po klubovima ili rade u džez orkestru i onda se nekako zadovoljavaju tim stvarima. Ja opet znam da je njima teško. Beograd je mnogo veliki grad, teško je skupiti ekipu, oni uglavnom su preko platoa uspeli da izgrade jednu ozbiljnu džez scenu i preko legendarnih naših već džez muzičara koji su u inostranstvu, koji su im pružili da u Gracu, Beču i ne znam, Minhenu i na Berkliju se doškolovavaju. To je velika stvar za Srbiju što se tiče džez muzičara i džez scene, ali to nije dovoljno. Moraju da se snimaju albumi, moraju da se ostavljaju audio zapisi, video zapisi, i mora da se radi u tom pravcu. Samo na taj način možemo da pričamo o nekoj ozbiljnoj muzičkoj džez sceni u Srbiji.